U toku emisije Izbacivanje, a sljedeći sagovornici Darka Tanasijevića, u Šišabaru bila je Aleks Nikolić, koja je progovorila o odnosu sa svojim dečkom Dejanom Dragojevićem. Sukobu sa njegovom bivšom ženom Dalilom Dragojević, kao i o Anđelu Rankoviću i krahu prijateljstva sa Sandrom Rešić, bila ova nedelja promjenjiva. Kada si ti u pitanju i to se odrazilo na tvoj odnos sa Dejanom? Kakva je situacija sada? Pitao je Darko. Super smo, ali sam poludila kada sam vidjela da je dao Osmakčiću cigaru. Meni se prebacivalo to kad sam dala Irmi, a svi znamo kakvo on mišljenje ima. On je meni rekao da zna kako će sa ludacima. Odnos nam se poboljšao, rekla je Alex. Ajde da pričamo o problemima koje ste imali ili imate. Znaš da si i sama češće znala da kažeš da si izgubila sebe u vezi sa Dejanom. Sinoć si rekla neku drugu priču. Kako se zapravo osjećaš? Pitao je Darko. Da, naiđe meni neki period kad pomislim da sam izgubila sebe. Posvetila sam se tome da sebe ne dovodim u ta stanja, da ne lupa i to. Previše sam gledala kako će on da odreaguje na sve, a nisam sebe gledala. Postala sam osoba koja je gledala samo Dejanove reakcije, a ne svoje. Razgovarala sam sa njim. U pravu je kad kaže da ne treba da pričam sve za stolom i da pazim, jer Marko i Sandra čitaju sve sa usana. Primetila sam da me i Sandra i Marko i Mensur skeniraju. Dosta ljudi prate i moje pokrete i koga ću pogledati. Pa sam primetila da me i Mina skenira. Na skeneru sam, a ja se pravim luda, rekla je Alex. Dejan ti zamera što si iskrena i što si iskreno govorila o nekim stvarima. Da li u pravu ili nekad ti kaže da će biti super kad ti kažu da si iskrena, pitao je Darko. On smatra da će to svako zloupotrebiti. I da ne treba da te stvari radim. Da ću tom iskrenošću doprineti da neki portal napiše neki naslov, a sebi naštetiti. Ja znam generalno kako me ti ljudi koji me vole gledaju i oni cene tu moju iskrenost. Tito da dođe do mene, ja bih mu rekla šta mislim. Dejan smatra da to ne treba tako i Mića to smatra. Shvatila sam da su mi Dejan i Mića jedini prijatelji u kući. Ja nekako gledam da udaljim od sebe tim nekim svojim stvarima koje sam uradila i tim glupostima koje sam pričala za crnim stolom, rekla je Alex. Sama si priznala da se Dejan u posljednje vreme interesovao za tvoju prošlost. Ti znaš kakve su priče kružile po zadruzi. Da li te brine šta će uslediti da ako izađete napolje, a on sazna neke informacije, a da ti ne bi volela da on o tebi zna? Pitao je Darko. Ja sam Dejanu ispričala od A do Š i ne postoji stvar koju bi saznao o meni, a da je ne zna. Naravno da ga iznervira to kad Mina zapreti. Ja sam ispala prema njoj čovjek. Ja nju želim da imam na listi svojih prijatelja, isključivo zbog toga što je slagala da sam ja bila sa njenim bivšim momkom. Bilo mi je preko glave svega, jer sam joj oprostila te neke stvari koje je pričala. Ovo što priča za Mensura je tako, ja to znam, ali ovo drugo su budalaštine. Što se tiče tog njenog bivšeg, ja sam ga upoznala i vidjela ga jednom. Ona me zvala odmah, oni su raskinuli, ja sam joj rekla da dođe, bila je tu sa nama, pokupila sam je kasnije i otišla da spavam. Taj dečko mi je slao te poruke da izađemo i ovo i ono, odbila sam da se vidim sa njim. A to za oženjenog je laž, rekla je Alex. Jel se plašiš tog razgovora sa Minom na polju? Pitao je Darko. Ona je već sve iznela, ne plašim se. Nemam ja šta da pričam o njoj i sa njom. Pokušavaju da me ukanale i ona i Anđelo, no nebitno. Bilo je pitanje da on odgovara Dejana i da to ne kaže. Što mi liči na Anđela? Ja sam ga podsjetila na to što je on uradio Matoroj, pa je on krenuo da me ponižava na nominacijama. Ne kapiram. Da li će da me ponizi, da bi on bio veći? Svako govori o sebi i svojim postupcima. On mene podnosi jer je dobar sa Minom. Mina mu napunila glavu protiv mene i potpao je pod njen uticaj, rekla je Alex. Nominacije sa Janjušem su bile interesante. I posebno je bio interesantan tvoj dijalog sa Dalilom. Taj feedback osjećaš sa njene strane, pitao je Darko. Mi ne komentarišemo njih dvoje zaista. Samo sam na radiju rekla da ono što je Filip uradio Dinu, ja sam to osudila. Ja sam ranije osjetila tu neku lošu energiju sa njene strane, pa je to prestalo. Nisam samo ja, kad su krenule nominacije, osjetila negativne emocije.
Počela je da me posmatra. Htela ne htela. Ona je njegova bivša žena i uradila je šta je uradila. Ona i ja smo dva totalno dva različita tipa i nemamo nikakvu sličnost. Ja smatram da je ona imala taj neki autoritet u tom njihovom odnosu i braku. Pa sad on pokušava da nadomesti to. Ja sam malo mekša i to nam je razlika. Ne poznajem je da bih komentarisala. Ali mislim da sam mekša, rekla je Alex. Da li žališ što sa Sandrom Rešić, nemaš neki bliži kontakt i da li se ti vodiš time da je ona reality igrač? Pitao je Darko. Znaš kako, Darko? Ona je došla da komentariše i komentator je. Imala je tih par situacija gdje je bila akter. Ne može ona meni da napuni glavu, upravlja mozgom i tekako ja vidim neke stvari, ali smatram da ona nema neku lošu nameru prema meni. Da li žalim? Mi smo uvijek bile okej. Napušimo se, pa sednemo da pušimo cigaru i smijemo se na to što smo rekli. Ja sam bila ljubomorna na nju sa pravom, ali Sandra i ja vrljamo u prolazu. Mogu da kažem da mi je žao, jer ona nije loš čovjek, rekla je Alex.